Gledate Vidik. Ima li književnost moć da istinom utiče na našu slabost i nemoć? Dobro večer. Kao što ste čuli, mi smo večeras dopustili sebi da budemo malo pretenciozni, te smo književnost doveli u vezu sa dva zvučna pojma, sa pojmom istine i pojmom moć. Ta veza se od vajkada uspostavljala, to je jedna davnašnja veza. U Platonovom idealističkom konceptu, na primer, nisu verovali književnosti, verovali su filozofima. Književnost nikad nije ozbiljno razmatrana u tom nekom odnosu prema istini koju je mogla da sagleda samo filozofija. Filozofija i filozof koji su mogli da sagledaju tu ideju istine. A danas nam se nekako čini da jedino sa idealističkog stanovišta možemo da kažemo da književnost utiče na istinu ili istinom utiče na svet. Ako bismo tek rekli da može da menja svet, onda bi to bio neki već hiperidealizam, pa stoga i ova rečenica koju ste sada malo prečuli može da zvuči pretenciozno. Naši gosti večeras su jedan pisac i jedan filozof. Znači, govorimo sa stanovišta književnosti i sa stanovišta filozofije. Pisac Mileta Prodanović, dobroveče, i filozof Ivan Milenković. Ja bih vas samo kratko sada pitala kao uvod u ovako laku raspravu u odnosu književnosti i istine. U kojoj meri možda ovako postavljeno pitanje koje smo čuli sada kao jedan zvučni zapis pretenciozno? Da li je ili nije? Pa, možda se može reći da jeste pretenciozno. Ja se uvek bojim tih velikih i epohalnih i konačnih reči. Dakle, tu imamo pojam istine i pojam moći. Da li jedno književno ili u širem smislu umetničko delo ima tu moć? Mi moramo možda prvo da pokušamo da odgovorimo na pitanje šta je istina, šta može biti istina. Kada negde izađemo na zelenu travu sa odgovorom na to pitanje, onda možemo da govorimo i o moći. Ja mislim da umetničko delo ili književno delo u malo užem smislu ima određenu sposobnost, ne bih rekao moć, sposobnost da neke ljude prene i pokrene, da ih učini drugačijima. E sad, da li je to istina ili ne? Dobro. Pa pitanje je da li književnost baš uvijek bila nemoćna i to će o tome... Ne mislim ni da je danas, kada je stvarno gurnuta na neku marginu pod pritiskom drugih, da ne kažem lakših ili instant medija, ona i dalje velika književna dela, epohalna književna dela zadržavaju tu sposobnost. Mi sad, naravno, da ne bude zabudno, govorimo o umetničkoj književnosti, umetničkoj literaturi. Ivane, ajde ovako, moje ovo pitanje je bilo vrlo... kako bih rekla, blagonaklona sam prema književnosti. Jedan filozof koji, da vidimo da li zadržava... Blagonaklon i subjektivno, da, mogli bi sreći. Ovi znamo kako je Platon ovako lepo odstranio pesnike, odstranio književnosti i sve svoje idealističke države. Da li filozof i danas to misli, da li sad filozof ima odgovor na pitanje koliko je ovo pretenciozno što smo postavili stvar ovako? Da, pa potpuno je pretenciozno. tu nema nikakvog zbora, ali je to možda baš zanimljivo. Jer staviti književnost, istinu i moć jedne kraj drugih, ne samo što je pretenciozno, nego je i uzbudljivo. Uostalom, to si sama rekla u toj najavi, ili je taj glas rekao da to jeste neka vrsta sprege. A mi smo ovdje tako da probamo tu spregu koliko toliko da razvrgnemo. Kada je o Platonu reč, ili opet se pozivajući na ovo što si rekla u samome uvodu, da su u Antici, u Staroj Grčkoj, na sceni bili filozofi, a ne književnici, mislim da je to malo problematično. Malo problematično. Šta ćemo sa Eskilom, šta ćemo sa Sofoklom? Ja sam mislim konkretno na Platonovu idealističku državu i na njegovu državu, u stvari, u kojoj vladaju filozofi. Jel, kad filozof izađe iz pećine, samo filozof ima, njemu se obelodani one ideje istine sad. A u stvari pesnik šta radi? Samo podražava senku. Da li to je, iskreno rečeno, to je zaista Platonov problem? To je Platonov, ja sam se isključila, samo sam se naravno Platonov ograničila ovako, kasnije ću mi malo i Aristotelu. Ja bih sada zamolila režiju da nam pusti prvi citat u emisiji koji se odnosi na sam, ajde kažem, motiv pisanja. To je rečenica Albera Camusa koju on dao u svojim zapisima. Kaže, da mi se činilo da svet ima smisla, ne bih pisao. Albert Camus.
jednostavna rečenica da mi se činilo da svet ima smisla, ne bih pisao. Evo, vidimo i sada. Pa ima Mileti, dakle, postavim pitanje. Da li se Milete slaže s ovom rečenicom ovako? Da li bi ti pisao da se čini da svet ima smisla? Pa, ja kažem, i ta rečenica je tek jedna od mogućih. Znači, motivi da neko svoja razmišljanja ili osjećanja o predmeti kroz izgovorenu ili pisanu reč su potpuno različiti. Ja govorim danas iz neke perspektive književnosti, ali ja ću se odmah da kažem poštapati nekim svojim drugim poslom. Ja sam i vizuelni umetnik, ne treba možda brkati, to su dve različite stvari, ali ja i kao neki treći posao je to što radim sa mladim ljudima koji će jednog dana biti vizuelni umetnici ili možda neće, ja bih voleo da budu. I pogotovo kad sam radio sa mlađim godinama, sad, i to je možda teško i patetično, ja bih uvek ih negde suočio sa jednom neobičnom Rilkeovom knjigom koja se zove Pismo mladom pesniku. Znate kako je nastala ta knjiga. Znači, jedan oficir, vojno lice koji je imao pesničke ambicije, je stupio u kontakt u vreme pre interneta sa jednim, verovatno, paradigmatičnim najvećim pesnikom, jednim od najvećih živih pesnika tada. I Rilke mu je odgovarao. I tu postoji jedna zaoštrena situacija koja zaista možda deluje malo patetično. Rilke postavlja pitanje sagovorniku: odgovorite sebi da li biste umrli ako bi vas neko sprečio da pišete. Ako je odgovor ne, dignite ruke od toga. To je zaista neka za... Tako da vidimo da su u stvari motivi, neko prosto ima neki unutrašnji. Jeste, mi smo nesporno i čini mi se sa svakim danom sve više uveravamo u to da živimo u svetu koji nije zasnovan na vladavini smisla i da mnogo toga, pa ja se usuđujem da govorim opet iz svoje subjektivne perspektive, i mnogo toga što sam ja napisao jeste neko suočavanje sa besmislom ili ako ćete, racionalnošću sveta kojeg mi tako... To traje negde do 80. godina prošlog veka. Da, to traje... Spisateljska karijera, dobro. Da, ja sam... Da, moja prva knjiga izašla 84. Ja sam druga, treća, četvrta, dobro. E sad, ja ovde u ovoj rečenici bi sad videla još nešto. To je taj odnos pojedinca prema svetu. Pojedinca koji svet, pa sad ćemo da vidimo malo kako je to išlo od antike do danas. Da li on taj svet predstavlja? Da li pokušava da ga komentariše? Ili da li pokušaju da ga promeni? Jer vidimo sad kako je to bilo u antici. Pre svega imamo onaj čuveni pojam mimezisa. O tako. Ivane, sad kako ti tumačiš taj odnos subjekta pojedinca prema tom svetu iz perspektive, recimo, od antičkih vremena pa do danas? Sad, baš kako ide od antičnih vremena do danas. Jel mogu ja samo jedan korak nazad, da bih se vratio na ovu Kamijevu rečenicu i naravno da ćemo doći do Grka. Ne možemo da ih izbegnemo. Ne možemo da ih izbegnemo nikako. Međutim, ono što je vrlo zanimljivo jeste na koji način i zbog čega ti zapravo emisiju ili zadatak koji se zove književnost i istina počinješ uvođenjem još jednog velikog pojma. Pojam smisla je tu. Šta kaže Kami? Ne bih pisao kada bi svet imao smisla. I u naslovu ove večerašnje emisije i u ovome što je Kami rekao, imamo jednu zanimljivu igru da se pretpostavlja i vrednost istine i vrednost smisla. Dakle, nama se nekako samo razumljivim čini da istina nekako ide uz književnost. Nama se čini nekako da smisao uvek već ide uz književnost, kao da su istina i književnost negde, pardon, kao da su istina i smisao negde i u izvesnom smislu izvan književnosti same. Pa sad književnost traga za tom istinom, kao što književnost traga i za tim nekakvim smislom. Ali dok u ovoj Kamijevoj rečenici, koju možemo
čini mi se, lakše da shvatimo nego ovu vezu. Dakle, dakle, lakše možemo da shvatimo vezu književnosti i smisla nego vezu književnosti i istine. Zato su nam potrebni Grci. Vratit ćemo se. Dakle, nekako nam se samorazumljivim čini da svet sam po sebi nema smisla. Dakle, šta Kami kaže? Pišući, ja hoću svetu da dam smisao. Ali to implicira i sledeću stvar. Smisao nije dat unapred. Smisao sveta jeste u književnosti samoj. Smisao sveta jeste smisao književnosti same. Sam čin pisanja kao smisleni čin, tako? Ne. Baš bih insistirao na tome. Ne. Da li je pisanje smisleni čin ili ne, to je drugo pitanje. Pitanje je šta je sa smislom samim. Odgovor je, nemam pojma, dok ne počnem da pišem. E, čini mi se da je tu poenta. E sad, ako dopustiš, i bit ću kratak. Idemo na stare Grke koji su volili taj pojam podražavanja. Pomenula si Platona, imamo onu čuvenu scenu iz Platonove države gde kaže da je neki umetnik tako fenomenalno slikao grožđe da su ptice sletale na platno da bi kljucale to grožđe. Toliko je ono bilo stvarno, istinito, smisleno. Međutim, ali u stvari nije. Šta kaže Platon? To je samo jedna senka prave ideje grožđa. Da, on to kaže, nema nikakve sumnje. Ali ja se bojim, ako bismo sad ušli u to razmatranje Platonovog razumevanja ideja, suviše smo daleko otišli. Ono što je zanimljivo jeste sledeća stvar. Grci su, naravno, potpuno lako govorili o tom odnosu podražavanja. Dakle, oni su pretpostavljali nekakvu stvarnost i sad mi smo sa druge strane, pa ćemo tu stvarnost podražavati. Ne ulazimo u platonističku priču gde je prava stvarnost zapravo ideja. Ajmo to da ostavimo po strani. Ali to je, kako da kažem, mladost čovečanstva. U međuvremenu ta ideja mimezisa, književnosti kao podržavanja, naprosto više ne drži vodu. Tako je. Mileta, kad ti pišeš, definitivno kako teče postupak. Ja se opet, stvarno se ne podražava, nego se stvarno, ja bih rekla, više da, komentariše. Ja se opet tu poštapam ovom svojom drugim poslom, recimo, i tim nekim razjašnjenjima koje je donela možda avangarda 20. veka. Znači, pogotovo ako govorimo o apstraktnoj umetnosti, znači dolazimo i do nekog minimalizma. Znači, šta znači apstrahovanje? To znači otkidanje pojedinih delova ili slojeva. A opet, kada čovjek dođe do Maljevićevog Crnog kvadrata ili skulpture Donalda Džada ili Franka Stele, oni su naprosto rekli, ovo nije apstraktno, ovo je konkretna umetnost, jer je taj objekat umetnički je vrlo konkretan. I to je ono što se kaže nova datost, nova stvarnost, novi organizam. I ja prosto ostavim po strani metodologiju pisanja romana i to sve, ali ja prosto sve to što proizvodim kao književno delo ili kao delo vizualnih umetnosti doživljavam kao jednu, da kažemo, drugu stvarnost. Ona može da uzima elemente iz onoga što mi dogovorno ili podrazumevamo pod ovim svetom, ona može čak i da uzima neke arhetipske likove, neke konkretne likove koje će da preoblikuje, ali to je prosto, možemo doći posle i do nekih drugih detalja, ali ja zaista doživljavam to književno delo kao jednu vrstu druge stvarnosti. Mi ćemo sad kasnije da vidimo da li ta druga stvarnost u stvari istinita stvarnost. Da li ona posjeduje svoju autentičnu istinu, svoju istinu, samo svoju istinu, nezavisno od objektivne, uslovno reći, objektivne stvarnosti koju živimo. Pa ću, ajde opet sa, ostajemo malo u domenu antike, ali ovog puta sad prozivamo Aristotela, koji je pravio jasnu razliku između, recimo, istoričara i pesnika. Pa je rekao u ovoj čuvanoj svojoj poetici, istoričar i pesnik se razlikuju po tome što jedan govori o onome što se istinski dogodilo, a drugi o onome što se moglo dogoditi. Ovde sad uvodimo u priču, ono malo pre što sam ja pomenula, ajde da kažem, što bi se nazvalo objektivnom stvarnošću, sad ćemo vidimo šta bi to moglo biti objektivna stvarnost. Kako bismo mogli sad da protumačimo, Ivane, ovako ovu Aristotelovu rečenicu, koja je vrlo na štetu, na štetu pesnika? Pa vidi, ne znam dalje na štetu pesnika, ali moram, pre nego što prokomentarišem tu rečenicu, moram da kažem nešto zašto nemam ni jedan jedini dokaz, niti je iko ponudio dokaz za ovo što ću reći, ali ja toliko sumnjam da je ovu rečenicu jedan genijalan filozof, kao što je Aristotel, mogao da napiše, da bih, kažem, u svojim
u svojim pijanstvima smeo da tvrdim da naprosto to Aristotel nije mogao da kaže. Jer to je naprosto banalna rečenica. To je jedna rečenica koja se ovako može dovesti u pitanje. Zbog čega? Pa upravo zbog odnosa prema istini. Jer šta ova rečenica uvodi kao razliku? Pesnici pišu o onome što bi se moglo ili što se moglo dogoditi, dok istoričari pišu o onome što se dogodilo. To pretpostavlja sledeću stvar. Da istoričari pišu o nečemu što se dogodilo na način na koji se dogodilo i to tako da taj događaj nosi istinu u sebi samom bez intervencije samog istoričara. Pazi što kaže. Oni pišu o onome što se dogodilo. Pokušat ću da pojednostavim stvar. Imali smo proteklih meseci ogromnu, veliku, čak histeričnu raspravu o Gavrilu Principu ovde. Jedna struja istoričara, Aristotelovaca, usudio bih se reći, tvrdi da postoji objektivna istina tog događaja koja se može zahvatiti istoričarskim sredstvima, metodologijom, proučavanjem dokumenata, naučnim metodama. Ali oni naprosto previđaju da između događaja samog i istoričara postoji čitav niz posredovanja, a na prvom mestu, i to je naša tema večeras, jeste posredovanje jezika. Jezik posreduje između istoričara i samog događaja. Šta se uistinu dogodilo, zavisi od moći, majstorstva, jezičkog, naučnog, kako god hoćeš, samog istoričara. Drugim rečima, događaj sam po sebi ne postoji. Prošlost bez intervencije ne postoji. U tom smislu, Aristotel bi bio mnogo zanimljiviji pa da kaže da i istoričar i pesnik govore o onome što bi se moglo dogoditi ili što se moglo dogoditi, jer i jedan i drugi, i ovo je paradoksalno, zapravo stvaraju sam događaj. Ti si sad uvo jedan pojam interpretaciju stvari. Pa naravno da je ovo interpretacija. Pa ne, naravno, o tome je stvar. Književnik, slikar, Mileta, neprestano interpretira svet. I ako bi sad neko došao pa rekao, pa dobro, ali šta je sa objektivnim svetom, a ti ćeš postaviti to pitanje pre ili kasnije, odgovor je jasan iz perspektive književnika, umetnika. Objektivni svet ne važi. Zaoštriću. Objektivni svet ne postoji pre Miletine književnosti i pre njegovih slika. Ničejanski govoreći, činjenice ne postoje. Postoje samo tumačenje. Zvuči grozno. To para naše uši. Ali i nije tako komplikovano. Uvek postoji posredovanje između nečega što smatramo objektivnim svetom i nas koji interpretiramo. Da li se Mileta sad slaže s tim da ne postoji objektivni svet pre ulaska u sam čin pisanja? Pa ne, ja ću se ipak malo isto vratiti do antike. Ja ne mogu setim sad da li to recimo Jung ili neko od njih napisao ili u nekim sećanjima, neko ko je prisustvao recimo Winckelmannovim predavanjima u Berlinu, koja su bila, ticala su se antike i on je na nekoj tabli nacrtao detaljni plan kako je izgledala Atina tog 5. veka pre naše ere, sa sve gde je bila maslina. Znači, Platonove dijaloge je rekonstruisao po otprilike je na toj mapi označio gde su zastali, gde je koja rečenica bila izgovorena. I taj koji je gledao to predavanje je bio potpuno fasciniran, zbunjen. Predavanje se završilo, on je ostao da sedi i video je da jedna osoba je došla i odvela profesora. Onda je on pitao zašto to, a onda je dobio odgovor, ona ne ume da pronađe put do svoje kuće. Kako kažem, nekad je taj subjektivni, domišljeni svet mnogo snažniji nego objektivni svet. Ja mislim da je zadatak svakog pisca koji ulazi u jedno složenije umetničko delo. Ja kažem, motivi su uvek različiti. Ali jako je važno, mislim, konstruisati jednu pozornicu na kojoj se dešava sve to što se dešava. Važno je da to ima određene elemente prepoznatljive stvarnosti. Jer kada bi se unelo suviše nemogućih elemenata, ta pozornica ne bi mogla statički da stoji, ona bi se raspala. Tako da ja uvek volim da imam poneki, kako kažem, podatak, je armatura. I u krajnjem ishodu to donosi vrlo čudne rezultate. Ja, recimo,
razmišljam o svojim pričama iz zbirke Agnec, gde su mi ljudi rekli pa ti si ovo sve izmislio. I onda sam pitao, a šta sam izmislio? Onda, ono na šta su mi ukazali, to su bile gole činjenice koje su preuzete iz stvarnosti. Ono što je izgledalo moguće sam ja dodao. To je ono čuvano pitanje kad pitamo pisca da li je ono što napisao autobiografski ili ne. I sa tim imam neki specijalan problem. Odmah se tu, dakle, aludira na tu neku objektivnu stvarnost, na te činjenice. Na činjenični svet, gde često možemo čujemo kako čovek kaže, i ako jeste, što je jako snimljivo, ako jeste, da kaže, ne, nije. Pitanje je, dakle, da li uopšte bilo koje delo nije autobiografsko? Ne, ali dozvoli, ajmo samo, ako mogu samo, izvini, molim te, ovo je vrlo zanimljivo. Ajde sad da oslušamo šta si ti pitala i način na koji si pitala. Dakle, vidi kako postavljaš pitanje. Dakle, imamo neki svet činjenica i sada ima neko koji će suočen sa tim svetom činjenica reći da nije čak i ono što jeste. To je neko, samo ovako, to je neko, to je treći. Ne, nema treći, sad te držim za reč. Dakle, ja sam spreman ovde ili bilo gde da tvrdim sledeću stvar. Činjenica književnika, pisca, činjenica ne da ne obavezuje, nego će ga čak sputavati ukoliko on nije u stanju tu činjenicu da protumači. Dakle, naivni čitalac će pitati Miletu Prodanovića, pa kao je to stvarno? Kako je to? Nema odgovora to jeste stvarno ili nije stvarno. On može reći, pa ne, to je činjenica, ali to više ne važi. Književnom delu zapravo ne prethodi nikakva istina. Istina koja prethodi književnom delu, a onda se književno delo tu nađe samo da bi tu istinu na neki način zahvatilo, po defaultu je rđavo književno delo. Ono književno delo, međutim, koje je svesno toga da ono mora tu činjenicu da protumači, da provuče kroz sebe, da ispita njenu nosivost i samim tim ubije činjenicu, to književno delo koje ima istinu u sebi samom jeste dobro književno delo. I zbog toga je, recimo, Mileta Prodanović odličan pisac. Dobro, a sad kako tumačimo, dakle, pisac koji propušta tu činjeničnu stvarnost kroz sebe, pisac kao medijum koji kasnije interpretira tu stvarnost i donosi neki zaključak. Postavljamo vidjeti da li on donosi u stvari zaključak ili ostavlja stvari nerešenim, tako dalje, da li mora da donese zaključak. I filozof koji razmišlja o toj stvarnosti, na koji način onda filozof interpretira tu stvarnost? On se služi nekim drugim sredstvima. Ne. Da li za filozofa postoji objektivna stvarnost pre početka interpretacije? Ne, opet moram da se vratim na tvoje pitanje. Pazi, opet način. Ti imaš mnogo poverenja u Miletu Prodanovića kao pisca i mene kao filozofa. Imam mnogo poverenja u književnost. Ok, još gore. Dakle, ono čime Mileta barata kada piše, on barata jezikom. Ja, kada filozofiram, ja ne mislim. Ja pišem. To što ja mislim, šta sam hteo da kažem, na šta sam mislio, zbog čega, puj pike, to ne važi. Mišljenje nije ništa. Mi smo u istom mediju, a razlike između književnosti i filozofije, što ovde nećemo, jel tako da se udubljujemo, jeste samo u stepenu formalizacije. Dakle, filozofija se služe nekom sitnom tehničkom terminologijom, Mileta Prodanović piše takozvanim običnim jezikom, ali jedina razlika je u tome. A ne u tome da li ja mislim, a Mileta ne misli, ili obratno. To je jedina sitna razlika između književnosti i filozofije. Ja ne mogu prosto da ulazim u taj drugi teren, ali mislim da je dosta važno reći, ljudi očekuju i od književnosti i od filozofije da neke konačne odgovore. Ja mislim, apsolutno je jasno, ja to vrlo često kažem svojim studentima, da misija umetnosti u celini nije da da odgovor. Dobro umetničko delo je ono koje je produbljeno i koje prosto izaziva i neku uznemirenost telesnu, produbljivanjem pitanja. Znači, umetničko delo je produbljeno pitanje. A da li je pisac u položaju onoga ko svedoči? Da li je to čovek koji svedoči? Da li bi smo mogli da uvedemo taj pojam svedočenja? Ja se bojim... Da je svedok, stvari. Mislim, kod nas postoji u književnosti ta kafana kod lažnog svedoka i tako dalje. Tako da, mislim da je... Pitanje svedočenja je isto...
mislim, možda kaže laže kao pisac memoara, mislim, ne znam. Kako kažem, ja kad pišem fikšan ili prozu ili kad se bavim književnošću, ne pretendujem da ostavim svedočanstvo u domenu nekog tumačenja. Ja mislim da će dobar i pažljiv istoričar možda iz moje knjige iščitati ne šta se zaista dogodilo, nego kako se o nekim stvarima razmišljalo u neko vreme. Eto, ništa više. Jel mogu da upadnem na ovo mesto? Može. Kad se već uvela pojam svedočenja, najveličanstvenije svedočanstvo, po meni, jeste svedočanstvo Prima Levija o Auschwitzu. Ali to svedočanstvo nije veliko zato što je Primo Levi naprosto govorio istinu. To svedočanstvo o najvećem užasu, zamislivom, je veliko svedočanstvo zato što je Primo Levi pre svega veliki pisac. I eto ti paradoks od kojeg polazimo. Svedočanstvo samo po sebi, bez svesti o tome da između svedočanstva, između samog događaja i svedočenja posreduje jezik, dakle bez tog, bez te svesti o tom posredovanju jezika, nema ni dobrog svedočanstva. Zato su veliki svedoci zapravo veliki pisci. Nema malog pisca koji je veliki svedok. Mi dakle verujemo, Primo Levi, kao što si rekao, on je dobar pisac, mi dakle verujemo Leviju kad kaže to što kaže, tako? A da li bismo verovali nekom drugom? Upravo sam rekao, ne. Ako slabom pisu ne verujem. Ako što loše, ne. To je ono što, evo, ja ću zamoliti sad još jednu rečenicu Clifforda Gertza, čuvenog američkog antropologa koji umro pre 6-7 godina, ne znam tako dalje, da kaže vrlo jednostavno da bi se postiglo uverljivo ja svedočim, mora se najpre postati uverljivo ja. To je Ivan i rekao, da. Uverljivo ja, e sad ovako, kako bi mogli da živimo to uverljivo ja? Kao subjekt, oni koji piše o toj stvarnosti tako kako jeste, evo, da bi se postiglo uverljivo ja svedočim, uverljivo ja, da li možda, Primo Levi, jeste to uverljivo ja? Ne, naravno da jeste. To je to. Da, o tajemu smo govorili. Dakle, on je morao da sebi izbori poziciju svedoka. Kako ga izborio? Ne zato što ga je neko priveo na sud ili zato što ga je neko pisao, pardon, zato što ga je neko pitao, nego je on naprosto izborio poziciju time što je veliki pisac. To je to uverljivo ja. On je legitimisao sopstvenu poziciju. Nije mu potreban sud, niti su potrebni drugi svedoci da bi potvrdili kako je on dobar čovek ili ne znam šta. Primo Levi je naprosto izvanredan pisac. I to je to. E sad, govorimo o moći književnosti i o moći pisaca da onim što čine utiču na drugo. Da li upravo u toj rečenici, u tom uverljivom ja, leže odgovor na pitanje može li književnost tada išta da učini? Može li piščevo uverljivo ja i piščevo uverljivi subjekt da utiče na moje neuverljivo ja, koja možda imam neku dilemu veznu za tu stvarnost i da kroz uticaj u stvari na mene potpuno i sliku stvari i mišljenje o toj stvari promeni da ona bude drugačija? Pa ne znam, možda može. Ja prosto nekako nikad nisam, kada sam kretao da radim nešto, nisam nikad polazio sa tih koordinata. Što bi se reklo, ja mislim da je negde imperativ nastajanja umetničkog dela je neka, da kažem, neka gustina nekog neizdrža. I naravno, ovde ću ja sad uvesti još jednu kategoriju koja je jako važna za umetnike, čini mi se, koja možda na prvi pogled protivureči svemu što je do sada rečeno, a to je kategorija igre. Umetničko delo, to možda zvuči neozbiljno, ali jeste igra. Jeste, ja mislim da ako, što bi se reklo, tu kazaljku pomerimo skroz na subjektivnu stranu spektra, ja mislim da i neko umetnikovo unutrašnje zadovoljstvo prilikom rada na umetničkom delu se i te kako vidi i projektuje u toj novoj stvarnosti. I ono je možda negde garant, posredno, garant istinitosti. Znači, prosto za tu novu stvarnost ne važe parametri i zakonitosti koje postoje u, uslovno da kažem, spoljnem svetu, recimo. Znači, jedno veliko umetničko delo, jedna
jedna Danteova božanstvena komedija uspostavlja novi kosmos i iako su tu svi, da kažem, protagonisti koji se nalaze u tim krugovima su prepoznatljive. Čovjek kada čita te komentare kaže jeste, on je taj koji je, ne znam, zaklao svoju ženu i tako dalje i zato se sad kuva u sumporu. Mislim, to je taj činjenični nivo. Ali ta neka organizacija kosmosa i taj neki unutrašnji logika. Mislim, dolazimo do toga da je on stvari rekao neke opšte stvari. On polazi od pojedinačnih stvari da bi rekao neke opšte stvari. Naravno. Ženost takođe brata pojmom ideje. Slažeš li se, Ivane? Pojmom opšte ideje. Opšte ideje dobra, opšte ideje lepog, opšte ideje... Pa jeste, Marija, ali ne možemo mi s tom konstatacijom da uradimo ništa. Mislim, ženost barate svima i svačima. Mislim, naprosto, ne možemo na taj način da uvedemo filozofičnost u književnost. Mislim da je ovde upravo ključ u ovome što je Mileta rekao. Ja bih pokušao da izvariram tu priču. Kada sedne da piše, dobar pisac ne misli ni na šta, osim na odnos rečenica unutar tog romana. Da li će, ili tog teksta, da li će on da se poživa na činjenice, da li će da primenjuje ovu ili onu metodu. Sve je dozvoljeno u književnosti, nema nikakvih problema. Ali istinitost književnog dela zapravo pronalazimo u samom književnom delu. A misliš da dobar pisac ne misli? Evo, recimo, jako važan segment, na onoga kome se obraća. Da li, ma ne, Marija, irelevantno pitanje. Neka misli. Neka on misli samo na to da zaradi pare. Evo, Ante Tomić, Mrte Vladan, kaže, pa ja pišem da bih zaradio pare, da bih izašao na tržište. Šta me samo briga? Mislim, šta? Ante Tomić je odličan pisac. Neka pisac misli šta god hoće. Neka pisac priča šta god hoće. Računa se jedino umetničko delo. Računa se jedino njegova priča. Računa se jedino njegov tekst. Moje pitanje je nešto drugo pokušalo u stvari da jednu drugu stvar. Da li upravo to što je on napisao, koje, kažemo, genijalno odlično delo, utiče na nas kao primaoce toga dela, da mi promenimo možda neki rakurs, da mi odemo u neki, da naše mišljenje možda... Pa, Marija, normalna stvar. Pa vidi, kažem, da li razmišljaš o tome? Ne, da li razmišljaš o tome? Ma šta te briga što ono o čemu razmišljaš? Pa, da li razmišljaš? Ne, ali da li može to? Evo, da li veruješ u to? Evo, pitaj pisca, ali to je irelevantno. Pa baš me briga šta misli Mileta Prodanović ako piše ovakve knjige. A da li njegove knjige mogu da utiču na tebe? Pa normalno utiču. To pitam, upravo to. Pa, ali ne, nisi to pitala, zato jer da si to pitala, odgovor bi bio mnogo jednostavniji. Dakle, naravno da velike knjige utiču na čitavce. E, pa to. Dobro, to sam htjela da čujem. Ako pročitaš veliku knjigu, a nije te promenila ni malo, to idi pecaj, nemoj da čitaš. To sam htjela da čujem. Znači, ipak ono pitanje nije bilo previše pretenciozno. Evo, to sam htjela. Ono pitanje s početka, to sam htjela da mi kažeš. Da, pitanje s početka nije bilo previše pretencijozno. I dalje mislim da je pitanje pretencijozno, jer naprosto su naređeni veliki pojmovi jedni kraj, veliki kraj drugi. Ali moć književnosti, pa ja niko razborit ne bi sporio moć književnosti. E, ono o čemu možemo da pričamo jeste u kojoj meri je to zaista moćno, u kojoj meri menja svet, ali moć književnosti sporiti, to je gotovo nemoguće. Ne, postoje mikrostrategije, postoje mali zahtevi, znači prosto... Kažem, jedno kompleksno književno delo ili umetničko delo se sastoji od čitavog niza superponiranih slojeva i na svakom od tih slojeva je možda neki mali zahtev. Ali ja mislim da svaki pisac u stvari očekuje da to što uradi bude negde, da se može nazvati velikim zahtevom i velikom obavezom i velikom odgovornošću i da to bude velika knjiga u smislu da se prosto, neću da kažem da se brojem sati, znoja i svega može odmeriti kvalitet. Naprotiv, malo pre sam isto rekao da je jedna lakoća sa kojom se uđe u taj novi svet negde se vidi na kraju, ali prosto ono što kažu, bez muke se sablja ne sakova. Tako da... Mi smo ovde sad malo se bavili tom pojmom objektivnog, objektivne stvarnosti, malo smo relativizovali tu objektivnu stvarnost. Ja bih se sad vratila, ne bih se vratila, nego uvela Borislava Pekića u priču. Pošto mi znamo, mi ovo sad nemamo teoretične književnosti, koji bi mogao na primjeru stilske formacije da vidimo tako šta imamo, šta je stilska formacija realizma zadavala književnosti, pa šta je posle ovaj modernizam zadavao književnosti, pa tek sad postmodernizam. Možda su to previše akademske pitanja, pa nećemo se sa time baviti. Ali uvešću sada Borislava Pekića u priču, gde on uvodi jedan zanimljiv pojam, a to je pojam simboličke realnosti. On koji je govorio
jednom svom manifestu o smrti i realizmu, u stvari, gde kaže prisustvo i dejstvo simboličke realnosti sve više se opaža i zahteva od fizičkog sveta. On jasno tu sad deli svet na taj fizički ili ono što sam ja pokušavala da sve vreme objektivna stvarnost nazovem i tu simboličku realnost. E sad me zanima, Ivane, ti me tako ovako gledaš, simbolička realnost, kako je sad ti ovde doživljavaš? Simboličku realnost. Da li je simbolička realnost istinita realnost? Evo to. Prejaka mi je ta veza i premalo je vremena da bismo uspostavljali vezu simboličke realnosti i istine. Ali naprosto to što je Pekić rekao, to je i napisano u vreme kada je pojam simboličke realnosti na velika vrata ušao pre svega u filozofiju, a potom se naravno širio i na književnost. Naravno da tu mislim na radove francuskih poststrukturalista, a pre svega Žaka Lakana. Ta velika priča Lakanova bi se mogla svesti na sledeću stvar. Sama realnost ne postoji dok ne prođe simboličku preradu. Obrat. I to je ono što kaže Pekić. Dakle, za razliku od onog načina na koji si ti intonirala pitanje, ja ne bih rekao da Pekić, kao ni Lakan u ostalom, pravi jasnu razliku između takozvane objektivne i simboličke realnosti. On samo hoće reći da međuzavisnost simboličke realnosti i takozvane realne realnosti je takva da se u osnovi ne može razlučiti. Jer bez simboličke prerade sama realnost ostaje prazna, nedotaknuta i onda je ništa. Meni sad, kad govorim o toj simboličkoj realnosti, pada na pamet roman Miletin, Ultramarin. Ceo roman je u stvari roman koji je tako koncipiran kao ja sam doživjela kao određeno svedočenje. I ima zanimljiva slika na početku romana gde se daje slika očevog ateljeja. Znači, to je slika te jedne umetničke realnosti. Ta umetnička realnost, tu su štefelaji, tu su boje, tu je sve tako dalje. I onda vidimo svetlost koja pada kroz prostor, to je ta svetlost spolja. Svetlost spolja, to je ta spoljašnja realnost koja, u zavisnosti od toga kakva je svetlost, menja sve ono unutra. E, to je za mene bila jedna izvesna paradigma upravo tome kako to, što si ti nazvao takozvana realna realnost, utiče u stvari obrnut proces, utiče na ono, na onoga ko stvar utiče na književni svet. Pa ja moram kažem da Ultramarin... Koliko ona menja, dakle, i sam taj književni... Opet, ja kažem, evo i u kontekstu ove Pekićeve rečenice, znači, svet kojim se mi realno krećemo je postao neverovatno kompleksan. Čak i da, ja kažem, Ultramarin i možda Pas prebijene kičme su moje dve knjige koje se najviše približavaju nečemu što je prepoznatljiva stvarnost. Znači, pre svega Ultramarin je knjiga koju bih negde... Šta je bio, recimo, ja kažem, koji je to zadatak koji sam ja pred sebi postavio kad sam počinjao to da radim, jeste da napišem jednu nemorbidnu knjigu o smrti, smrti oca i da prosto knjigom rekonstruišem u mislima neka putovanja koja su se dogodila kada sam imao 13-14 godina, znači veoma davno. I sad, i vizuelni umetnik i pisac iz te suviše kompleksne i nepregledne stvarnosti prosto vade neke aspekte, neke slike, da kažemo. I onda se u stvari pravi neka vrsta kolaža. To je, slično govori i Pekić. Znači, simbolička realnost. To je neko ipak pojednostavljenje sveta. Znači, čovjek ima potrebu za čitkim, za jednim jasnim, ne suviše... I otuda to neko apstrahovanje neke platforme sveta koje se nužno prenosi i u književno delo. Književno delo nema svo vreme ovog sveta. Ono ima početak i ima kraj. Iz vizuelnih umetnosti ću isto uzeti to da je neko rekao umetnost je kada vam se tresu kolena. Znači, kada stanete pred... U tom romanu se često pominje, recimo, Piero della Francesca i to je nešto što sam ja, to je neki osjećaj koji čovjek ima kada se suoči sa freskama u Arecu ili kada ode u katedralu u Šartru ili u Sopoćane, kada se vidi da je jedan kolektivni genije, više nekih umetnika se sklapaju u neki ambijent pred kojim zastaje dah.
E, znači, kažem, pisac nema svo vreme ovog sveta, on mora da odabere jedan segment i otuda možda ta neka simbolička realnost koja stoji iza književnog dela mora da bude malo pojednostavljenija ili čitkija. Eto, ništa više, samo to. O, tako vidim Pekićevu rečenicu. Ja sam u toj slici prizora tog ateljeja, dakle, koji izgleda tako kao što izgleda u jednom trenutku, i koji je zatvoren svet. Da, jedan primordijalni haos. U koji je zatvoren, da je zatvoren je svet i onda ta spoljašnja svetlost ulazi, taj zatvoren svet i on ga menja. Da. E, on da. Ga menja, da. To je, ne samo toliko to, nego to je, mislim, to je nekoj metafori lifta. Koja, to je jedan konkretan lift i to, ta menjanje svetlosti dobro. Kroz... E, ali ko koga u stvari se tu menja? Ivane, sad bi ja ponovo moram da malo provotrem Ivane. Ko koga u stvari tu menja? Mi stalno govorimo sad o tome da ta književnost može da utiče i da menja svet, ali ovdje ima sad jedan drugi proces. Proces tog spolja koje menja nas, koje menja pisca. Da, u kakvoj ali, stvari... Kao prvo ovdje reč o metafori. Pa dobro. To prvo je osnovno. Ja polazim od te metafore, pa sada vidimo od metafore okay, da li može. Ok, ali važno reći da je to metafora. Dakle, u toj metafori, ako pređemo na ovaj uslovno rečeno filozofski plan, ta svetlost, pa to je interpretacija. I to je to. To je to. Dakle, ne mislim da tu ima igre spoljašnje, unutrašnje, na način na koji si ti, čini mi se, htjela kroz ovu metaforu da ju ubaciš. Ne, insistiram na tome. Pisac stvara svet. I ni na koji način ga ta takozvana realna realnost ne obavezuje. To si jako rekao, pisac stvara svet, pisac stvara nešto drugo. Kako bi se mogli napravimo, recimo, da objasnimo tu razliku kad kažemo književna istina i istinita književnost? Ok, ajmo da li, ovako. Jel mogu da upadnem? Vrlo jasno pitanje. Posveću se na jedan zanimljiv i na više načina znakovit primer. Dakle, Dobrica Ćosić. Dok god je Dobrica Ćosić ostajao u književnosti samoj. Dakle, dok je pisao deobe i možda svoju najbolju knjigu, Bajka, dok je pokušavao da opiše jedan svet ne pretpostavljajući istinu izvan svoje književnosti, Dobrica Ćosić je dobar bio pisac. Izvrstan pisac. Dobar pisac. Deobe i Bajke su jako dobri romani srpskog jezika. Onog trenutka, međutim, kada pisac pretpostavi istinu koja prethodi pisanju književnog dela, ako hoćeš i ovako, ako pretpostavi tu takozvanu realnu realnost, ako pretpostavi istinu realne realnosti pre nego što sedne i piše da bi opravdao to što ide pre književnosti, on postaje drugorazredni i trećerazredni pisac, što se događa Dobrici Ćosiću, nažalost, od vremena smrti pa do posljednjih njegovih spisa. Ti si pitala književnost koja pretpostavlja istinu i istina same književnosti. U slučaju umetnosti to spada u isto. Istina književnosti leži u književnosti samoj. Ukoliko istinu književnosti tražimo izvan same književnosti, to je već drugorazredna, trećerazredna. To je to. To je feljton. To je to. Da. To je nešto drugo. Ja uvek imam u vidu i Vinavere koji se mnogo pre ovog novijeg doba borio protiv feljtona u književnosti. To je feljton i to je da vidimo. Da li je to ono što bi se nazvalo edukativna funkcija književnosti u onom najbanalnijem smislu reči? To nije dobra uloga. Mislim, prosto... Tako je. Kako kažem, edukativna može biti jedino kada pokrene neke emocije. Ja mislim, iz vremena rata i stradanja u našoj književnosti postoji dovoljno velikih i dobrih dela koje će o tragediji prvog ili tragediji građanskog rata ili tragediji holokausta mnogo jasnije, istinitije reći nego da su sad uzeli taksativno i rekli pa sad uzmite samo porodični cirkus Danila Kiša koji kroz jednu naivnu, da kažemo, dečačku vizuru govori, setite se svih onih rečenica o, ne znam, mozgu gospođe te i te. To su prosto tako neka prosijavanja. Kiš je bio veliki pisac i veliki stilista i, kako kažem, on je mogao da kaže, jeste, ovi su to, desilni rasni zakoni, ovo, ono, mislim, to bi već sve bilo neko besmisleno nabrajanje. Znači, sama činjenica da može da se odabere ta oštrica koja se onda plasira u jednom baršunastom tkivu svih tih knjiga. To je jedno baršunasto tkivo
iza kojeg postoji to strašno sečivo reči koje odjednom otkriva tu taj sav poraz te spoljne. Da. Tako da... Jel mogu na ovo mesto baš da upadnem? Vrlo kratko. Vrlo kratko. Dragoslav Mihajlović, veliki pisac, ima koliko pet tomova Golog otoka. Dakle, to je jedan beskonačno dragocen dokumentaristički prikaz tog... Ali vidite... To je pravo, ali to je jedna knjiga koja će poslužiti pokolenjima koja dolaze, Ali ima Dragoslav Mihajlović zbirku priča koja se zove Lov na stenice. U toj zbirci priča postoji knjiga koja, postoji priča koja se zove Charles Aznavour. Iz književne perspektive književnosti, Charles Aznavour priča na desetak stranica vredi više nego ovih pet tomova. E, to smo htjeli da pitamo. Da li tomovi, da, to što je neposredno svedočenje, u stvari... Prosto radi se o dve vrste. Ja ne znam, ne mogu da u ime pisca kažem da li njegovo višetomno delo svedočanstava o toj strahoti ima književnu ambiciju, ali za mene je to značajno, ali kada čitam Kad su cvetale tikve, to je ponovo ta oštrica. To je dakle ta oštrica. To je čuvena stvarnostna, kako se to kaže, stvarnostna proza i tako dalje. To je velika knjiga svakako. Kako da vam kažem, znači, postoji neka naracija, neki svet, predgrađa Dušanovca, neki likovi, neki boks, nešto tu. Tu je to, a u stvari iza toga se valja neizgovorena ta tragedija koja postaje pametnom čitaocu jasna. On je osjeća telom, kao što je i u velikom romanu srpske književnosti Derviš i smrt. Postoji ta isto oštrica koja se iza tog isto nekad u nekim momentima zavodljivog tkiva se valja taj neki motiv tog gubitka, ličnog, intimnog gubitka koji se negde prevodi na kosmički nivo. Hoćemo li reći u stvari da je to istinitije od svake historiografske istine, Ivane? To što se... Ja bez ikakve senke. Da. Pa ja mislim da smo mi sad ovde večeras uspeli da dobro odbranimo u stvari. Šta smo mi u stvari odbranili večeras? Da li istinu ili književnu istinu? Da vidimo. Pa ja ili mislim istina je relativna. Ja ne... jedna od Božih zapovesti govori o tome da ne treba lagati, ali ja volim recimo narodnu književnost, naročito ove kratke priče. Ja se uvek setim one priče o gledalu koje je došlo u neko seosko domaćinstvo gde ga ranije nije bilo i onda je domaćin pogledao tu uramljenu površinu i rekao je moj otac. Njegova žena je uzela ogledala je rekla, ne, ovo je moja majka. I onda su oni počeli da se svađaju i zvali su sveštenika za svedoka, jer nisu mogli da se dogovore da li je to njegov otac ili njegova majka. I onda je sveštenik i pogledao, ogledala i rekao, a Boga mi Sveti Sava. Tako da, kažem, to je to. Ali, s druge strane, naspram te relativnosti, postoji delo, umetničko delo koje je zasnovano na unutrašnjim zakonitostima, ukoliko su te zakonitosti poštovane, ukoliko je, da kažem, ovde smo sasvim izgubili iz horizonta, to bi samo dalje komplikovala priču, ali postoji to što se zove emocije, postoji neka vrsta doživljaja, postoji neka potreba da se izazove neka vrsta empatije kod čitaoca i mislim da i roman Kad su cvetale tikve to radi na jedan maestralan način. Prosto na to sam mislio. Kada pomislim na istinu u književnosti, pomislim na to. Znači, stvarnost može biti ovakva i onakva. Često je preopterećena detaljima. Veliki pisac mora da može da selektuje ono što prima iz spoljnog sveta. Mislim da je to Kiš radio na jedan maestralan način. Da možemo da zaključimo emisiju konstatacijom da u stvari književnost definitivno stvara i održava neku svoju istinu, a od nas zavisi hoćemo li joj verovati ili nećemo verovati. Ivane, hoćeš li se složiti s tim? Pa meni je zanimljivo tvoje prethodno pitanje. Kad si pitala da li smo mi odbranili ovde nešto, ne, mi nismo odbranili ništa, ali mi se čini definitivnim da je istina književnosti ili književna istina višeg reda od drugih. E, to mi je drago da čujem. To sam htjela da odbranimo. Neka bude tako. Vaše hvala vam na gostovanju. Hvala vama.